surprise, motherfucker. Fuck you! Damn, son. Fuck your dad. I'm just here to fuck your mom. Ok, i dobrodošli u naredni video. Danas ćemo da radimo, kao što vidite, gay motherfucking test. Nije to zato što ja nisam siguran koliko sam ja straight i koliko volim ženski pičad. Nego, jednostavno, eto, vi ste to tražili, u stvari niste mi to tražili, ali ja sam to video da drugi youtuberi rade, pa rekao, hajde, što da ne, kad može drugi mogu ja. Tako da, eto, danas ćemo da radimo motherfucking gay test, iako znam da će biti motherfucking 100% da sam žestoki mužjak. Tako da, ajmo, krećemo sa pitanjima. Prvo pitanje glasi, želite seks sa muškarcem? Brate, ne bre, žena mi ide u kurac, moram se ne izbuni na prvom pitanju. Žena, da li voliš starije žene? Puh, majku, imamo tri pitanja. Da, brate, starije žene imaju iskustva. Znaju kako da ga sišu. Opet ove mlađe, jebi ga, imaju malo elana i neće da im rikne srce kad im uguraš odjednom celog. Tako da, idem ja na ne, za svak slučaj. Da li volite u... Ne, brate. Da li si srećen kada vidiš donje rublje? Puh, majku, je. Pa koje je donje rublje? Žensko ili muško? Ako je žensko, mamu mu jebem, volim, brate, više nego leba da vidim. A ako je muško, brate, koji će mi kurac? Trebam samo meni, tako da... Da li si srećen kada vidiš donje rublje? Čije donje rublje, jebem ti lepinju? Idem ja... Da. Da li si se ikada na internetu predstavljao kao žensko? Osim jednom kad sam igrao WoW, uglavnom to će da bude ne. Ne. Da li se uvek pre izlaska u grad doteruješ? Ne, brad, samo iziđe onako kako sam ustao. Da li si bar jednom obrijao glavu? Ne, brate, obrijao sam nešto drugo, ali glavu nisam. Da, bila je. Da li si pirsovan ili tetoviran? Ne, to boli! Ne privlači me to. Da, brate, mužjak. Da li misliš da su dobri vozači i dobri ljubavnici? Ne, brate. Da li te nekada zanimao više novac od ljudi? Iskreno da vam kažem, sad ću vam iskreno kažem, da. Iskreno vam kažem, više me nekad, u nekom vremenu, kada su me svi napuštali, više me zanimao novac od ljudi, ali ipak ću ja moralno da snosim odgovornost, da kažem ne, nikada. Novac traži od majke. Da li bi išao na nudističku plažu, što da ne, brate, tamo golića, oni golača kog hoćeš, bato moj, samo potrčiš i uvačiš se svi svi brž. Idemo da. Radije biste imali psa? Kao mali, dok si se igrao, radije si bio kauboj ili indijanac? Ja mislim da sam jednom bio samo... Ja sam jednom to igrao sranje i bio sam kauboj. Da li voliš sport? Pa onako, ajde da. Na poslednjoj zabavi si stekao nove prijatelje ili držao se i razgovarao sa svojom grupom ljudi? Brate, ja volim tako razgovarati sa svojom grupom ljudi. Ne mogu ja prvo nikog da upoznajem, ja nikoga tamo i ne vidim. Ne mogu da raspoznam. Dovoljno je ova beda što sam upoznao. Tako da, eto, držim se ja svoje grupice. Da li koristiš neko sredstvo za povećanje penisa? Šta će to meni, majke? Pa idu, ovako... Fidi, bre, ovako da je pitao da li je potreban novac muđi da kupi novu kameru. Naravno da nije, brate, naravno da ne, brate. Da li koristim videokole, šta će mi to? Za negu lica koristite, brate, ne koristim ni sapun, samo... Natrljam, umijem se i doviđenja, brate, šta koji kurac ovdje, kao pomade, tonike, maske, nisam ja onaj Gerbus Gabor, brate, idu kurac, brate, obično sobom. Da li misliš da je tvoj najbolji drugar seks? E, mamu mu jebem, ovdje me uvati trik pitanje. Brate, moj drugar jeste seks, ali ne na gej način, nemojte vi nešto tu nešto stvarati, tu neku sliku. Nego, brate, normalno, ono, jebi ga seks je, brate, za svog ortaka uvek stojim tu, brate. Ali zna se granica, znači nikad preko te granice. Ali uglavnom, ono, brate, neću veoma seksi, ovo mi sumljivo nešto veoma seksi. Ja bih rekao da, brate, na ono, straight način, da, brate. Ali ovdje ću sada kažem, izvini batice, ali ovdje ću, ipak je moj ugled ovdje u pitanju, tako da ću ja stisnem ne.
Da li si kao mali ili ikada oblačio žensku odjeću? E, majku mu je. Jesam kad sam bio mali. Oblačio sam haljine i... Fuck! Brate, što? Ovo ću morati da isječem, brate. Ali jesam, uglavnom, jesam. Jesam se oblačio kao mali. I još sam sigrao sa barbikama i kupovao onaj komplet za šporet. I što ima šporet i ringle i ostalo. Jesam, brate, ajde, jesam. Da li si ikada bio uvučen u tuču? O, brate, da, uvek me. Znači, kogoda se pije, ja pijem batine. Znači, to je zagarantovano. Da li si zainteresovan za umetnost i dizajn? Pa, jebem u majku, umetnost i dizajn. Ajde, da, brate. Da li te više kondoma uvek, brate, ja nikad ne koristim kondome, brate. Da te neko unajmi za neki posao, uradit ćeš ga na svoj način. Da li si sanjao nekada da sa dečkom vodiš ljub... What the fuck? Kakva su ovo gej pitanja, brate? Koji kurac, brate, šta ovo? Zavisi ti lika koji odgovori možda jednom. Kakve on nedoumice u životu svome ima? Da ja njega pitam, bajo moj. Ne, bre, nikad. Kada neko treba kod tebe da prespava, ti kažeš, spavat ćemo u istom krevetu. Tako ponić počinje, tako ponić, brate. Tvoj krevet je tamo, vratiš, na koji kurec. Da li imaš neke seksu igračkice? Osim moga džola, od među noganama, ništa mi drugo ne treba da ja nju dovedem do ludilo, tako da ne. Da li si feminiziran? Nisam, vratu. De, nisam, evo ga, nisam. Da li voliš da gledaš lesbijski seks? Vrate, uve, vrate, ovako, krenuo se trljaju, vrate. Ko to ne voli, vrate? Koliko često masturbiraš svakodnevno? Evo, upravo sad dok snimam ovo, ja ga masturbiram. What the fuck? 40%! Koji kurac, vred? Kaže, odgovorio si tačno 12 od 31 pitanje. Vaš rezultat je do 40%. Vi ste biseksualne opredeljenosti. To znači ono, volim da ga guram, a volim i da ga primam. I ako više naginjete odnosima sa suprotnim polom. Ota, fuck, brate, ovo ne radi, brate, ovo se pokvarilo, idu kurac. Ovo se pokvarilo, brate. Jebem ti tvorca ovog, znaš, ja ću ti sad nešto reći. Ja sam stopo, ovo da popraviš, jes čuo? Ako u kojim slučajem gleda tvorac ovog sajta, nabijem ga ja na mog... Ne nabijam nikoga na gej način. Ne nabijam nikoga na gej način, niti na biseksualan, nego onako figurativno ga nabijam na džoka na moga. Ali nikakve seksualne fantazije nemam prema muškome, dlakavome telu i nagim prsima. Brate, volim žene, ali da popraviš ti ovaj rezultat. Od sljedeći put kad dođem ovdje da čukam ove odgovore, to jest, da, ove odgovore... Da pišem, a da fucking odmah, čim uđem, ja sam očekivo, i to bi bilo realno, da čim uđem na ovaj sajt, odmah prepozna moju mužljačku stranu, čistu krv mužljačku, odmah piše, ma kaki 100%, 1000%, ba to moj, kaže, ne moraš uopšte raditi ovaj zadatak, ne moraš uopšte raditi ovaj test, ne znam ja koji kura sam, ne govore svi govore, neko govori proti mene, ovdje neko govori proti mene, ovdje neko je nešto podbatio, neki hakeri, počeli su da hakeduju, prvo je nam neko napao juče moj Instagram, sad ovdje, mada fucking 40% gej, ja sam kao biseksualan, šalje lošu sliku u svetu u vezi mene, to nije u redu, to zaista nije u redu. I šta sam ja da radim? I šta sam ja da radim? A koji kur? Inače, ovo trenutno radim za thumbnail, da mi bude neki šokantan. Mako. Nešto. Mako. Čekaj, da bude malo još više dramatičnije. Kao, sedne na stol, da čuče na stol. Čekaj, ma poginem ovdje. Jo, niga. Sad treba sići, mamu mi je.
Uglavnom, ljudi, ukoliko ste uživali u ovom motherfucking straight klipu, ja volim motherfucking žene, ja volim da ga turam u vagina, koliko puta to mora nekome da... Ja, koliko sam straight, mogu da jebem lika u šupak bez ikakvih problema i da nemam nikakve nedoumice da sam straight. Motherfucking... To sam toliko siguran. Tako da, ukoliko ste uživali u ovom ne-gay klipu, ostavite motherfucking like, pretplatite se ukoliko niste i vidimo da ste u sljedećem klipu, a vi predložite neke ovakve slične kvizove, a da nije ovo gay i da nije ovo potplaćeno, ovo je neka opozicija, stranka, nešto.